Treći po redu savezni turnir u basketu 3x3 Stara Pazova održat će se u nedelju 19. maja na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo u Staroj Pazovi s početkom u 11 sati pod pokroviteljstvom Košarkaškog saveza Srbije i opštine Stara Pazova. Učešće na turniru uzeće 24 muške i 6 ženskih ekipa, a za najbolje su obezbeđene vredne nagrade. Prvo mesto je 100.000 dinara, 20.000 dinara i sportska oprema Košarkaškog saveza Srbije drugo mesto i treće mesto sportska oprema. Više o tome priča organizator turnira Uroš Knežević. Opština Stara Pazova je obezbedila glavne nagrade kad su u pitanju novčane, a što se tiče sportske opreme, to obezbedio Košarkaški savez Srbije. Turnir počinje u nedelju 19. maja u 11 časova na stadionu Jedinstvo, gde će biti montirana podloga, tribine, koševi, semafori i sve. Ukoliko nas vreme posluži, ceo turnir će biti odigran napolju. Ukoliko bude bilo loše vreme i kiša, turnir će se preseliti u halu parka.